Ja sam policajac! Zatvorenici idu u zatvor! Ha! Ej, toboga! Neko ide na tobogan! Posmatram ga! Hej, banana! Ukusno! Hajde da je otvorimo! Njami! La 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 la! Hej, banana! Ideš u zatvor! Dođi ovamo! Hej, dođi! Dođi ovamo! Dođi, dođi! Čekaj me! Stani! Stani! Idete u zatvor, gospodine! U zatvor? Zbog banane! Da, zbog banane na zemlji! Ideš u zatvor! Polazi! Hm, ja sam u zatvoru! U zatvoru! Ostaćeš tu, gospodine! Ostaćeš do kraja života! Posmatram te! Hej, policajče! Šta? Pogledaj, tamo su krovne! Krovne? Gde? Idi! Gde? Sada ću da pobegnem. Ha? Nisam našao nikakve krofne. Čekaj sekund. Motor! Da? Zatvorenik je pobegao! Ne, gde je? Gde je? Gde je? Ne vidim ga! Jesi tu? Ne, gde je? O ne, o ne! Treba mi avion! Ja ću pronaći tog zatvorenika! Idemo! Okej! Poletimo! Upalimo ga! Spremni za poletanje. Okej, uzletimo! Letim! Okej, pronađemo zatvorenika. Približavam se. Ha! Vidim zatvorenika! Ha-ha-ha! Ne, ne, avion! Avion, o ne! O ne! Moram da ga hakujem! O ne, šta se dešava? Hakuje me! Moj avion! Ne! Ha. Ha ha, hakovao sam ga, ćao!